govorimo o penzionerskim karticama, a gost u studiju Belami televizije Hadži Ivan Đorđević, direktor Niške filijale PIO fonda. Dakle, sve ono što vas interesuje u vezi ovih kartica čućete u narednih 40 minuta. Za nešto više od 10 minuta imat ćete priliku i direktno da se uključujete u ovu emisiju. Gospodin Đorđević, dobroveče, dobrodošli, hvala što ste ovde. Dobroveče, ovo je vašim gledateljima. Veliko interesovanje su izazvale ove penzionerske kartice. Hajde da krenemo od nekih elementarnih stvari. Videli smo da zapravo da su građani mogli na štandu da se prijave i naravno online. Da vidimo kakva je procedura prilikom prijave i čuli smo da se do sada prijavilo 430.000 ljudi, ali na nivou Republike imate li podatak kada je u pitanju grad Niš? Ovako što se tiče samo projekta penzionerskih kartica, on je veoma važan zato što direktno utiče na standard, na poboljšanje standarda naših najstarijih sugrađana. Šta treba reći, treba naglasiti, prvenstvo treba jednu nedumicu kod građana otkloniti. Mi smo ranije izdavali jednu vrstu penzionerskih kartica koje su imali svrhu samo utvrđivanja statusa penzionera i identiteta penzionera i zaštitu njihovih ličnih podataka. Međutim, ova kartica nove generacije, osnovna svrha je da se kroz korišćenje iste poboljša standard najstarijih građana. Po pitanju prijava, prijava se vrši putem web sajta pio.rs, može i kod nas u filijali gde mi vršimo uslugu penzionerima i izvršimo prijavu. Sama procedura prijave je veoma kratka, traje minut, dva. Neophodna je samo lična karta, prisustvo lica i to je cela stvar oko prijavljivanja. I šta od podataka sadrži konkretno ta identifikaciona kartica? Identifikaciona kartica sadržat će sama kartica, kao što vidimo kako izgleda, imaće svoj identifikacioni broj i kod. I to će biti jedina, naravno uz ime i prezime, to će biti jedina stvar koja će biti na kartici. Znači, totalno su zaštićeni, apsolutno su zaštićeni podaci. Zato vas to i pitam, imeću i da su neke organizacije kazale, pa matični broj i tako dalje, to već nije potrebno. Ne, kartica će biti apsolutno zaštićena, ona je čipovana i na samom čipu se nalaze svi drugi neophodni podaci preko kojih ćemo mi voditi evidenciju o prikupljenim bodovima. Način upotrebe kartice je da prilikom potrošnje u trgovinama imaju određene popuste koje dobijaju od kompanija s kojima mi sklapamo sporazume i od količine potrošnje na svakih 500 dinara dobijaju po jedan bod koji mi evidentiramo na samoj kartici. Prikupljenje tih bodova ostvaruju druge benefite, naročito u javnom sektoru, isto sa preduzećima iz javnog sektora s kojima mi sklopimo sporazum. Dobro, malo ćemo kasnije o tim poenima, bodovima, jer je to negdje vrlo interesantno i sad se tu otvara pitanje da li će u svim prodavnicama biti 500 dinara jedan bod, kako će se to računati. Znači, procedura je prilično jednostavna, kako vi kažete, znači ili online putem ili ovako da dođu do filijale. Ali, gospodin Đorđević, otvara se pitanje zbog čega bi penzioneri morali da se prijavljuju, recimo, za neke popuste, ako već imaju te penzionerske čekove. Pa sad, recimo, ukoliko žele da ostvare, recimo, popust u Maxi, Diskont, u nekoj drugoj, recimo, prodavnici samo pokažu ček. Zbog čega je značajno da imaju ovu karticu? Evo, prvenstveno da se vratimo na zaštitu ličnih podataka. Na samom čeku prvo se vidi osnovu ostvarenja penzije. Znači, ljudima nije prijatno da pokažu da su invalidski penzioneri, da pokažu svoje matične brojeve, da pokažu visinu svojih primanja. To jednostavno ne treba da znaju treće lice. Prilikom korišćenja ove kartice, on će samo pokazivati karticu i unošenjem kode na fiskalnom računu koji će omogućiti Poreska uprava koja je sastavni deo ovog projekta, prikupit će se određeni bodovi, to ćemo rekli smo kasnije, ali će ujedno i putem te kartice dobijati određene olakšanje. Jednostavno, potpuna zaštita ličnih podataka, potpuna zaštita podataka koje mogli da opterećuju samog potrošača i podataka koje ne treba niko drugi da zna osim njih samih. Na kartici, kažem, postoji ime, prezime, zaštitni kod i to je sve. Dobro, u kom vremenskom periodu će oni dobiti ove kartice? Za sada je samo prijavljivanje, je li tako? Da, za sada ide prijavljivanje kartice. Mi očekujemo početak izrade vrlo brzo. Izradu vrši Zavod za izradu kovanica i novčanica u Beogradu. Očekujemo da će vrlo brzo da krene izrada i isporuka kartica, a primjena, kao što znate, kreće tek od jeseni od 1. oktobra. Od 1. oktobra. Da li će te kartice stići na njihove kućne adrese ili će dolaziti u filijalu kako bi preuzeli karticu? Prilikom prijavljivanja i oni sami kada se prijavljaju ili kada se prijavljaju kod nas, neophodno je, pored matičnog broja, staviti i broj mobilnog telefona i tim putem oni dobiju određene obaveštenje, poruke da je kartica izrađena i da mogu da dođu u filijalu radi preuzimanja. Neophodno je da lično dođu i da lično preuzmu karticu, jer ipak je to lični dokument. Ukoliko dolazi neko drugo lice da preuzme njihovu karticu, mora da ima overeno ovlašćenje
od strane lica čije je kartica. Dobro. Čuli smo u ovom prilogu, dakle, potpisan je ugovor sa 17 privrednika u Nišu. Sa 12 trenutno. 12 trenutno, da. Dobro. Kada kažemo 12 privrednika, mislimo na privatni sektor ili mislimo tu i na ovaj državni, odnosno niški sektor? Jer pretpostavlja se da će zapravo ta preduzeća koja su, dakle, pod ingerencijom grada Niša, ući u ovaj sistem. Tako je, tako je. Zaključkom vlade od 2. marta ove godine data je preporuka svim privatnim kompanijama, svim javnim preduzećima i lokalnim samoupravama da pomognu i prepoznaju ovaj projekat penzionerskih kartica. Meni je stvarno veliko zadovoljstvo da pohvalim ova naša javna preduzeća i lokalnu samoupravu na čelu sa gradonačelnicom koja je lično zaista sve učinila da se juče onako lepo održi jedna manifestacija. Za tri dana mi smo imali preko 20 i nešto prijava. Juče smo sklopili 12 ovih sporazuma sa 5 javnih kompanija i sa 7 privatnih kompanija, preduzeća i radnji koje će davati određene pogodnosti. Znači, na izradi sporazuma imamo još nekih 15-ak i ja očekujem do kraja iduće nedelje da sklopimo sporazumi sa njima. Da pomenemo tih 5 javnih preduzeća, a zatim i 7 ovih privatnih. Da, dragi volje. Što se tiče javnih preduzeća, to je Apotekarska ustanova Niš, Pozorište Lutaka Niš, Niški simfonijski orkestar, Ustanova za fizičku kulturu, Sportski centar Čair i Narodno pozorište Niš. Što se tiče privatnih radnji i kompanija, trgovina na malo autodelovima Željko Livaja, Elektroservis Bane, Forio putovanje i krstarenja, Elektroterm Potić, Apotekarska ustanova Sitofarm Plus, Tapetarija Luki Svrljig i deo Svetlost Niš. E dobro, malo čas ste pomenuli te bodove, je li tako? Rekli ste jedan bod, 500 dinara i tako dalje. Pretpostavljam da to važi recimo za neke trgovine. Ali evo recimo ako se orijentišemo na Lutkarsko pozorište Niš, pa verovatno će tu ući u obzir i Narodno pozorište Niš, na primer. Tu verovatno neće biti bodova, jer će biti to samo popusta ili kako? Ili će i tu biti sakupljenje bodova? Evo ovako, sastavni deo sporazuma koji potpisujemo mi sa preduzećama lokalne samouprave je da oni daju određene popuste i na samoj kartici i na bodovima. Kako ide cela ta priča? Ljudi prilikom trgovine, kupovine u trgovinama, na svakih potrošenih 500 dinara dobiju jedan bod. Maksimalan broj bodova u toku jednog meseca ide do iznosa prosečne penzije. Recimo na februarskom nivou prosečna penzija je 37.803 dinara i na maksimalan broj bodova može da ide do tog iznosa penzije. Na osnovu prikupljenih bodova kod određenih preduzeća, pogotovo iz javnog sektora, dobije određene popuste. E sada se vratim na same sporazum. Prilikom sklapanja... Samo sekund, izvinjavam se, ali da bismo to razjasnili potpuno gledaocima. Evo, ponovo ću se vratiti recimo na Narodno pozorište. Znači, da li će neko ko nas gleda ovog trenutka penzionerije u startu ostvariti popust na neku ulaznicu za Niško Narodno pozorište ili će morati najprej da sakupi te bodove da ode recimo dva puta u Narodno pozorište da bi sakupio dva boda? Vidite, sastavni deo sporazuma koji smo juče potpisivali recimo sa Narodnim pozorištima, sa drugim ovim ustanova, je i njihova ponuda, pismena ponuda šta dobijaju korišćenjem kartice. Neki su napisali da samim korišćenjem, samim dolaskom sa karticom daju popust recimo 20% na ulaznice, a neki su davali da recimo na dva boda daju jednu ulaznicu. Sve te podatke... Znači sve to je individualno, različite. Da, znači to zavisi od kompanije do kompanije, kako posluju i šta mogu da ponude. Ono što je bitno za naše penzionere je da će svi ti podaci i sve te ponude i javnih ustanova i ovih privatnih kompanija moći da vidi i na našem sajtu i uskoro i u našim filijalama i bit će obavešteni gde mogu i koje popuste da ostvare. Možda i da bude oštampana neka brošura, je li tako? Pa verovatno, znači tek je to sve u razvoju. Da se vratim malo, pa ste pitali ovih 500 dinara za jedan bod. Znači tih 500 dinara za jedan bod je utvrđen pravilnikom koji je donao upravni odbor PIO fonda prilikom pokretanja celokupne akcije. I to je jedan iznos koji je ustanovljen i koji neće se menjati nadalje. I na nivou Republike. I šta je bitno reći? Ostvareni bodovi u Nišu mogu da se primjene na nivou cele Republike. Znači nisu oni vezani samo za naše ustanove. Mogu da prate i neke olakšice i u drugim ustanovama na nivou cele Republike i da ih koriste. Da. Apotekarske ustanove Niš,
To je vrlo interesantna stvar, jer verujem da penzionera upravo to interesuje. Na koji način oni mogu ostvariti popuste uzimajući lekove upravo u tim apotekama? Da, i apotekarska ustanova Niš i evo Sitofarm Plus i još imamo, pregovorima smo sa još dve jake apotekarske ustanove iz privatnog sektora, su isto dali ponudu za svoje proizvode ili za proizvode svog asortimana. Apotekarske ustanove su dale, čini mi se, ponudu i za lekove i za prateći onaj program koji imaju, da li je to kozmetika ili šta već imaju u svom programu. I mogu vam reći da je zaista interesantna ponuda. Vrlo brzo će biti i na sajtu, pa možemo i vama da dostavimo da čisto se ljudi upoznaju s tim. Znači, u njihovom slučaju će biti ovako i popust, recimo, za neke lekove, na primjer. Na osnovu kartice. Na osnovu kartice i na osnovu sakupljanja bodova, je li tako? Da, između ostalog, pominje se popust prilikom pružanja zdravstvenih pregleda. Šta to konkretno znači? Da li to znači da ćete eventualno imati i ugovore sa ovim privatnim, recimo, zdravstvenim ordinacijama, klinikama? Vidite, mi očekujemo da će uskoro krenuti i ti pregovori sa privatnim ustanovama. Do sada nismo imali, verovatno se očekuje i razgovori između PIO fonda i fonda zdravstva kako bi se to sve organizovalo, ali obzirom da je to predviđeno pravilnikom, očekujem da uskoro krenu u tom smeru pregovori. Tako da se nadam da će biti tih ponuda, isto bi to bilo veoma popularno za naše penzionere. Da li to znači da će ta kartica penzionerska sadržati bukvalno sve podatke o Petru Petroviću, pošto ovdje piše Petar Petrović, koliko puta je on otišao u Maxi Diskom, koliko puta je on otišao u apotekarsku ustanovu Niš, uzeo lekove, koliko bodova je tamo ostvario, koliko bodova je ostvario u Niškom narodnom pozorištu itd. Jedan zaista veliki sistem koji će sadržati sve te podatke. Da ili ne? Softver koji se pravi za korišćenje ovih penzionerskih kartica će biti tako oformljen da će kroz same fiskalne kase biti omogućen unos koda sa penzionerske kartice i na osnovu tog koda će biti evidentirano koliko je ostvarena potrošnja. Nebitno je, nećemo imati evidenciju gde je čovjek trošio, samo je bitno koliko je potrošio, zašto? Da bismo na osnovu potrošnje utvrdili koliko bodova ima. Evidencija će se voditi u tom softveru i sam korisnik će moći da uvidom u taj softver da vidi koliko ima bodova i da sam odluči da će da koristiti ili će moći kod nas da se javi u filijalu ili u fondu i da dobije informaciju koliko ima bodova i onda odlučivati gde će to dalje da koristi. Znači, opet ponavljam, korisnici će biti zaštićeni, nećemo mi znati gde su oni kupovali, šta su kupovali, već će biti evidencija o visini potrošnje i broju bodova koji su prikupljeni. Da, mislim da imamo gledaoca. Nini, halo, dobro večer. Dobro večer, pozdrav vama i vašem gostu. Također, vam izvolite, slušamo vaše pitanje. Samo sam teo kratko, nisam od početka pratio dobijanjem ove kartice. Da li će da se uvede i neka članarina da se plaća mesečno, znači na moja primanja na penziju, da se odbija nešto pošto imam koristim te kartice? Samo toliko, hvala. U redu, hvala, lepo, hvala. Da li će biti članarine? Jer do sada je bilo članarina za raznih kartica, pa da li je ovoga puta to... Ne, u penzijom fondu ova kartica je potpuno besplatna. Besplatna, dobro, to je baš to. Tako da nema. Članarine su bile neke seniorske kartice kod udruženja penzionera, ali kod nas i ranija kartica jedna koja je bila, nije bilo članarine, neće biti ni za ovo. Evo, dobro je što je gledalac to pomenuo, a i vi te senior kartice. Koja je razlika između tih senior kartica i ovih penzionerskih? Senior kartica je projekat udruženja penzionera. Oni su svojim članovima davali određene, oni su sklapali ugovore. Međutim, ove kartice, iz ovih kartica stoji Vlada Republike Srbije i promociju izvršio sam predsednik Republike, stoji Fond PIO, Vlada svojim zaključkom i preporukama za korišćenje, tako da jednostavno je ovo kartice za koje stoji država. Jasno. Halo, dobro večer. Dobro večer, poštovanje. Također, vam izvolite, slušamo vas. Da vas pitam, ćerka me prijavila preko kompjutera za kartice i kaže, mama, doći će na kućnu adresu. Da li mora lično da se dođe u PIO ili će doći na kućnu adresu? Ona je tako preko kompjutera aplicirala. U redu, hvala vam, hvala, evo čućemo. Ukoliko je prilikom apliciranja stavila broj mobilnog telefona, stići će SMS poruka kada može da dođe u filijalu da preuzme karticu. Dobro, slušamo naredno pitanje. Halo, dobro večer. Halo, dobro večer. Dobro večer, izvolite. Da, postavim pitanje gostu. Ja sam invalid prve kategorije. Dobro. Znači, pola pokreta, donje ekstremiteti, znači noge, idem sa štaki. Kako ja da dođem do te kartice u PIO? A drugo pitanje,
Tri put sam do sada registrovao auto kao invalid, sad sam, su mi vratili stup da treba upisati u rešenje neko tamo da su u pitanju donji delovi ekstremiteta. Kako je to izmenjeno? Dobro, evo, čućemo sada odgovor. Hvala vama, hvala. Što se tiče preuzimanja kartice, prijavu mogu da izvrše sami, mogu da pošalju neko kod nas da to izvrše sa ličnom kartom. To nije problem. Imamo mi invalidna lica koja ostvaruje to pravo. Što se tiče preuzimanja, na isti način, bit će obavešteni, mogu lično da dođu ili preko ovlašćenog lica dođu da preuzmu. To je odgovor na prvo pitanje. Da, a što se tiče ovog drugog pitanja, da i ja sam malo začuđena, ako je čovek invalid, zar on treba sada da podnosi neke dodatne papire u vezi toga, vidite, u vezi ja donjih to... ekstremiteta, a čovek kaže da je invalid? Da, vidite, mi licima koje ostvaruju te pogodnosti imaju invalidske penzije, uzimaju potvrde za telesno oštećenje radi registracije vozila. Mi te usluge vršimo za svako lice jednom godišnje, naravno, ko se obrati. Da, jednom godišnje se registrovalo. Unificirana su ta rešenja, znači te potvrde koje dajemo, stavljamo stepeni invalidnosti, sve ono što je bilo neophodno. Ukoliko je došlo do promene, verovatno je neka promena zbog zakona o saobraćaju, pa onda oni to traže. Ali, drage volje, neka se lice obrati nama, mi ćemo da vidimo čemu se radi, da pokušamo da rešimo problem. Dobro, pre nego što čujemo naredno pitanje, samo da vas pitam da li bukvalno svi penzioneri imaju pravo na ove penzionerske kartice ili oni koji imaju velike penzije nemaju pravo? Svi koji imaju bilo kakav primanje u PIO fondu. Znači, ja sam čak i pripremio baš iz tog razloga ko sve ima ovaj pravo. Znači, korisnici prava iz penzijskog i invalidskog osiguranja i to. Korisnici penzija, novčane naknade za pomoć i nego drugog lica, novčane naknade za telesno oštećenje, privremene naknade po osnovu druge i treće kategorije invalidnosti, naknade za preostale radne sposobnosti u članu 223 i 225 zakona o PIO, privremene naknade za vremene zaposlenosti koje nisu prevedene u invalidsku penziju i privremene naknade invalidna lica. Znači, bukvalno sva lica koja imaju kod nas neka primanja imaju pravo na korišćenje. Jasno, što je i sasvim logično. Da li imamo gledalce? Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pozdrav vama, voditeljki, i vašim gostom. Hvala također. Ja mislim da ovo sa bonovima samo može da zbuni ljude, jer je to običan marketički trik Vučića pred izbore koji treba da budu krajem godine. Hvala. Dobro. Hvala. Komentar, da, ne? Nemam komentara, lično mislim da nije upravo gledalac, jednostavno je ova kartica usmerena na poboljšanje standarda naših najstarijih građana i to je celo. Dobro, da li će u ovaj sistem ući recimo komunalne usluge niških preduzeća? Pa recimo neko ko ima tu penzionersku karticu može recimo da ostvari popust prilikom plaćanja vode i centralnog grejanja. Vidite, u razgovorima sa gradonačelnicom mi smo izrazili molbu i zahtjev da se uključe sva javna preduzeća u lokalnoj samoupravi, što i jeste preporuka vlade. Ovom prvom prilikom ovih desetak dana uspeli smo da njenim ličnim angažovanjem i angažovanjem drugih direktora javnih preduzeća da uključimo te ustanove. Sve ove druge ustanove očigledno zahtevaju donošenje određenih odluka ili akata da bi mogli da se uključe u ceo ovaj projekat. Ja iskreno očekujem i ono što smo dobili kao uverenje od gradonačelnice da će biti verovatno još preduzeća i još ima nekih planova od strane grada, ali sve je to, znači, za sada čekamo te odluke da bi mogli da... S tim, ako do toga dođe, onda tu ne bi bilo sakupljenja bodova, već bi bilo samo popusta klasičnog, 10% ili 20% ili tako. Kao što smo rekli malopre, sve zavisi od menadžmenta te kompanije ili javnog preduzeća, oni najbolje znaju koje popuste i kakve popuste mogu da daju. Dobro, ne možete baš da sakupljete bodove prilikom potrošnje vode, naravno. U, ne znam, Utkarsko pozorište ili Narodno pozorište, je li tako? Sakupljene vodove ide čisto najčešće prilikom kupovine, a ovo drugo bi korist bila u javnim ustanovama. Da. Halo, dobroveče. Halo. Dobroveče, gospođo. Dobroveče. Izvolite. Pozdravljam vas u studiju i vaše gosta. Hvala. Ovde Dijana, inače bivša radnica Fonda PIO u Nišu. Pozdravljam gospodina direktora Ivana Hadži Đorđevića. Zahvaljujem se vladi i fondu penzijskog što su stupili u akciju da nama penzionerima na neki način pomognu i to je veoma dobar predlog i dobar korak za nas
penzionere i mnogo će nam značiti u nabavci hrane, onda u nabavci lekova i tako. U poslednjih nekoliko meseci u Srbiji je zabeleženo nekoliko veoma tragičnih napada pasa na ljude i onda se otvorilo pitanje zbog čega su pojedini psi na ulicama širom Srbije veoma agresivni i naravno otvara se pitanje na kom nivou je kinološka kultura u Srbiji. Gost u studiju Belimi televizije, gospodin Miloš Marković, veterinar. Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste odazvali poziv u Belimi televizije. Prošli put ste gostovali povodom nemilog događaja u Senti kada su dva psa napala četvorogodišnje dete. Kako vi generalno komentarišete učestale napade pasa na ulicama? Pa sad je prvo pitanje koliko su to učestali napadi. Znači, treba napraviti razliku između toga da li su to izolovani slučajevi koji su se desili u kratkom vremenskom periodu, pa kad napravite prosek na recimo godinu dana, da li je to zaista toliko? Ili se je trenutno desila situacija da imate par napada za kratko vreme, pa onda to deluje da je zaista mnogo. Onome kome se desio napad, to je stvarno jedno strašno iskustvo. Koje će pamtiti čitavog života. Tačno, ali sa druge strane, daleko od toga da svaki pas, bilo da je uličan ili vlasnički, ima potrebu ili ikad u svom životu napadne bilo kog drugog, čak i drugog psa. Da, ali šta je to što izaziva agresiju kod psa? Šta to može biti okidač zapravo? Evo da se orijentišemo dakle na pse na ulicama. A onda ćemo se orijentisati u kojim slučajevima se desi da recimo vlasnika napadne pas. U prvom slučaju, kada je reč o psima koji su na ulici, tu sad treba razmatrati dve situacije, jer uglavnom su dve situacije moguće. Jedna je kada je u pitanju individualni pas, odnosno jedan pas koji je na ulici i kada su oni u čoporu, kada je više pasa na jedno mesto. To je jedna situacija. Druga situacija je da li pas reaguje dominantno agresivno ili reaguje iz nekog straha. Vrlo često psi zapravo bez obzira da li je, kada je individualna, pas kao jedinka kada je u pitanju, uglavnom je reč o napadu iz straha. Da li je sad strah prouzrokovan prethodnim nekim lošim iskustvom? Nisu česte situacije da vi imate zapravo da krene od dece preko ljudi do odraslih osoba koji zapravo kamenuju pse, jure ih motkama ili bilo čime, čak toliko agresivno da jednostavno pas bude izložen nekom negativnom iskustvu i jednostavno bude prilično rezervisan u sledećoj situaciji, bude spreman da se brani. Znači, to je prva stvar. I tu treba uvek potpuno odvojeno pratiti ponašanje jednog psa i više pasa. Kad je jedan pas, uglavnom neće on tek tako da krene niti na čoveka, niti na bilo koju odraslu osobu. Ovde ću da isključim decu kao kategoriju, zato što decu doživljavaju na istom nivou. Prvo, vi retko kad imate psa koji je mnogo manji od dece, uglavnom su onog trenutka kad se on propne, uglavnom je visine već od trogodišnjeg deteta na goru, u zavisnosti od veličine psa, vi imate tu mogućnost da oni mogu da se gledaju oči u oči, ali te ne. Sa druge strane, treba uzeti u obzir da i deca znaju da budu nekad preterano agresivna i surova, govorimo o starim adolescentima, a kada su mala deca u pitanju, previše istražuju i nekad znaju da pređu granicu igre sa psom. Jednostavno, on pas želi da se igra. Može pas protumačiti to kao napad. Jednostavno, ne želi pas uvek da se igra. Tu vrlo često može da dođe i do greške od strane vlasnika pasa ili roditelja deteta, ali na svu sreću takve situacije su vrlo retke. Mogu da se dese, ali su vrlo retke. Ono čega se ljudi najviše plaše jeste ulični pas koji se pojavljuje na ulici. U 99% slučajeva ulični pas kad je sam neće ništa da uradi. Ako ne bude isprovociran na neki način. Sa druge strane, kada su u čoporu, to je vrlo teško kontrolisati. Zašto? Zato što oni tu postoji neka hijerarhija kod njih. Ako krene dominantan mužjak u neki vid napada, svi moraju da ga slede, u suprotnom onda on posle rešava to među njima na njihov način. I onda je potpuno drugačija stvar da kad imate tu situaciju, tu je čak i nezgodno kako da odreagujete kao individua, zato što nekad će pas da ustukne, a nekad neće. Nekad će da bude baš gora varijanta da ste bilo šta probali da se odbranite.
Ali šta je najbolje rešenje? Šta biste preporučili u ne daj Bože takvoj situaciji? Kako da se čovjek odbrani? Prva stvar je da psi vrlo često mogu da prepoznaju strah i nervozu kod ljudi. Ne samo kod ljudi, nego zapravo oni to instinktivno rade i kod drugih životinja. Znači ne treba nikako pokazivati strah? Nikako pokazivati strah, to je prva stvar. Ali sad gledajte, ovo je sad već malo kompleksnije pitanje jer svako od nas različito reaguje. Znači prvo to su i situacije... Ali da razumemo psihologiju pasa. Psihologija pasa podrazumeva da ona ko oseti strah, jednostavno će da krene. To je, e sad, da li će onda krene samo da zaplaši, pa onda nekom našom vriskom ili užurbanim našim pokretima da oseti sebe ugroženim pa da krene da deluje sledećim korakom, to je vrlo teško predvidivo. I mislim da čak i ljudi koji se bave behaviorizmom pasa ne mogu na prvu loptu da vam odgovore na ovo pitanje, zato što je prilično kompleksna stvar i zavisi bukvalno od jedinke do jedinke. Ne postoji neko pravilo. Zavisi od vrste pasa. Ne od vrste, od jedinke same. Znači, vi imate čak i unutar rase, kad govorimo o rasnim psima, da ajde, ja kažem, standardizovane su neke stvari, potpuno različite ponašanja različitih jedinke. Da, nevjerovatno. A kažite mi kako... Pa kao i ljudi. Pa dobro, da, da. Ali ovo pitam zato što je bilo slučajeva, evo podsjetit ću gledaoce, na jedan zaista jako težak slučaj u Vranju. Devojčica jedna je stradala tako što ju je napao čopor pasa. Devojčica je hitno prevezena ovde u Niški klinički centar i sva sreća da je sada dobro, ali da je imala izuzetno velike povrede u predelu lica. Znači oni su je oborili su je na pod i napoli. Gledajte ovako, znači pas kad ima... Postoje dva načina napada pasa, da tako sad kažem. Imate one koji iz straha, tad pas zapravo nasumično ujede i uglavnom su ujedne rane kada su u pitanju dva psa, su rane po leđima, repu i tako dalje, jer taj pas je probao da se brani i onda je krenuo da beže. Kada su u pitanju psi koji dominantno napadaju, oni uglavnom hvataju za vrat ili za stomak. To je potpuno instinktivno od vukova, to rade sve divlje životinje. Zašto? Zato što hvatanjem za vrat vrlo brzo može da dođe do ubistva ovog drugog. S druge strane, stomak je najranjiviji. Vama su pluća i srce zaštićeni grudnim košom. S druge strane, bubrezi su zaštićeni kičmom i jakom muskulaturom. Tako da, uglavnom se, to ćete i da vidite u svim ovim emisijama koje imate, ne znam, na Discoveryju, na Nacionalnoj geografiji, vidjet ćete zapravo da kad je čopor u pitanju, prvi koji priđe da jede, zapravo taj dominantni mužjak. Ista je situacija i u čoporu pasa. Znači, on će da krene da bude agresivan, a svi će da ga slede. Zato što će da snose sankcije u slučaju da ne krenu od strane njega kad prođe cela ta situacija. I zato je mnogo nezgodno kako odreagovati jer dominantan mužjak će nekad da reaguje baš da ga podstakne vaša agresivnost da bude još agresivniji, a nekad će jednostavno da ustukne jer će da misli da je neko iznad njega. Vi imate recimo deca u Africi koja se školuju u njihovim školama koje su specifične i zapravo trebaju da pređu neki deo puta koji je uglavnom nezaštićen kako od strane ljudi, mislim, nemaju ni struju. I uglavnom od strane svojih, pošto su plemena u pitanju, od strane svojih roditelja i starih, budu naučeni da zapravo kad krene lav ili tigar ili neka jako velika divlja životinja, da treba da bude veći i glasniji od nje. I vi imate milion situacija da su deca zapravo uspela podizanjem neke grane ili nečeg iznad sebe i jakim dranjem, ali agresivnim dranjem, da zaustave životinju. E sad je i tu pitanje koliko zapravo ima zabeleženih slučaja. Pa vidite, to može biti savet. Pa kažem, jedno je kad imate divlju životinju, jedno je kad imate psa koji živi u gradu i koji je verovatno bio izložen mnogo većoj agresivnosti nego što je ikad iko krenuo na lava ili tigra. Da, da, jasno. Ono što je također interesantno, to je da na niškim ulicama, ali ne samo na niškim ulicama, nego na ulicama širom Srbije, imamo sve veći broj vlasničkih pasa. I čini mi se da je to jedan od razloga zbog čega imamo veći broj ujeda u prethodnih nekoliko godina. Ne slažete se sa mnom? Gledajte ovako, sad to vlasnički psi, to je sad jako diskutabilno. Pa govorimo o rasnim psima, je li tako? Krećemo prvo od toga, kad kažete vlasnički pas, taj pas mora da bude obeležen i da ima mikročip na osnovu koga će se vidjeti da je to bio vlasnički pas. Čim pas nema mikročip, vi ne možete da utvrdite čiji je on bio zapravo. To je prva stvar. Vlasnički psi, da ih nazovemo tako, koji završe na ulici, postoji nekoliko mogućnosti da su oni došli. Da su namerno ostavljeni od strane vlasnika, jedna varijanta. Druga varijanta je da je došlo do bežanja samog psa.
Treća varijanta kod mladih pasa, desi se da vama zapravo neko prođe, otvori kapiju, pas se provuče, izađe, dođe poštar ili neko jednostavno završen u ulici. Kod mladih životinja je vrlo teško da se oni vrate. Znači, jedno je kad vi imate odraslu životinju koja je navikla neku rutinu, šetnje i ostalo, pa zna i put do kuće da se vrati. Tako da je to diskutabilno koliko su to zapravo zaista vlasnički psi, ali da postoji vrlo često izbacivanje celih legala od strane vlasnika koji imaju nesterilisane i nekastrirane životinje, to stoji i na taj način se značajno povećava populacija uličnih pasa. Tu zapravo, osim promene svesti kod samih ljudi, ne možete nikako drugačije da utičete. Znači, postojala je čak pre nekih, ja mislim, 5 ili 6 godina jako dobra priča s jednom fondacijom gde je organizator same fondacije išao od vrata do vrata i pitao ljude, jel hoćete da ja sve završim i vratim vam sterilisanu životinju. Verujte mi da je odziv bio jedva 30%. Pa kako je to moguće? Pa kažem, prvo treba da dođe do promene kod samih ljudi. To je prosto nevjerovatno. Neko vam nudi potpuno besplatnu uslugu, ali da li je vaša percepcija da zaista i ovde u Nišu imamo sve veći broj takvih pasa u niškim ulicama u smislu da neko uzme psa da čuva određene rase i onda nije dovoljno spreman da posveti pažnju upravo tom psu i posle izvesnog vremena kaže ja bolje ću ga pustiti i tako nemam vremena ja da se bavim njime. Gledajte ovako, to, kažem, opet statistika je zapravo nauka koja je takva da vi možete da štelujete kako vam odgovara. Tako da je sad pitanje koliko su zaista vlasnički psi, koliko su maltene psi koji su odbačeni po rođenju, koliko je tu odbeglih pasa, znači tu je prilično velika, da kažem... Nemamo statističke podatke zvanične, s tim što je moje pitanje usledilo zbog izjava nadležnih iz grada Niša, zato što problem sa psima lutalicama datira već decenijama unazad i kad god otvorimo to pitanje, kada će biti potpuno rešen ovaj problem i zbog čega uvek na niškim ulicama imamo pse lutalice, onda dobijemo zvaničan odgovor u smislu da je taj broj konstantan iz godine u godinu zbog toga što se sa druge strane povećava, dakle, broj onih koje vlasnici puštaju. Gledajte sad ovako, znači tu ovo je sad neka percepcija mene kao veterinara. Znači vi sad imate određeni broj pasa na određenom području. Da biste vi smanjili priliv pasa, najlogičnije je da zapravo onemogućite reprodukciju postojećih pasa. I to se radi iz godine u godinu. Tom logikom mi bismo već trebali da dođemo za ovoliki niz godina da nemamo ulični. Na nuli. Tačno. Ali upravo dolazimo do toga da ima veliki broj izbačenih pasa. Kažu imamo 2000 u Nišu. Ako gledate tako. Ali sa druge strane, ko kaže da su ovi primarno psi uspeli da se uhvate na vreme da oni nisu ostavili legla. Znači, to je sad opet jedno pitanje koje mislim da niko ne može da vam da odgovor na ovo i mislim da je mnogo teško rešiti to iz prostog razloga što dok se ne promeni jednostavno svest, nećete moći nikako drugačije. Koliko god se trudila društvo za zaštitu životinja sa jedne strane, grad sa druge strane, vi nećete moći da rešite ovo dok god imate individue koje su spremne da puste celo leglo. Jeste. Nije to samo sa psima, da se razumemo. Vi imate i veliki broj mačećih legala koje završavaju, ali mačke vrlo retko budu tako agresivne i jednostavno ih ne primećujemo, ali imate isto veliku populaciju mačaka koja mnogo više stradaju nego psi. Iz prostog razloga zato što su manje, pas može da strada od drugog psa za razliku od mačke koja može da strada i od druge mačke i od psa, od ljudi, od automobila, potpuno drugačije se ponašaju prilikom prelaska sa obraćajnice itd. Kakva je kinološka kultura u Srbiji generalno? Šta vi mislite? Kako je ocenjujete? U kom smislu mislite kakva je kinološka kultura? U smislu, znači, da li ljudi dovoljno brinu o svojim ljubimcima, pod brojem 1. Dalje, koliko je bitno, recimo, koji pas se odabere za svog kućnog ljubimca? Da li smo u tom nekom segmentu napredovali u prethodnih nekoliko godina? Da li ste i vi složni u oceni pojedinih stručnjaka iz vaše oblasti koji kažu nije svaki pas za svakoga, treba voditi računa o karakteru određenog psa, je li tako, vrste zapravo? Ovako, znači prva stvar jeste da... Da li je to negde kompleksno pitanje? Nije baš tek tako jednostavno uzeti bilo kog psa i čuvati? To apsolutno ste u pravu ovo što ste rekli. Gledajte, kad se odlučujete za psa, prva stvar je da
se ne vodite izgledom ili nekim karakterom pasa koji ste vi pročitali na internetu ili o nekoj knjizi ili o nekoj brošuri itd. Prva stvar je zapravo se konsultujete sa stručnim licem. Prvo, stručno lice sa kojim trebate da se konsultujete jeste veterinar, drugo jeste neko ko se bavi hendlovanjem samih pasa, odnosno to su ili dreseri, ili neki hendleri na izložbama, ili behavioristi, to su veterinari koji se bave isključivo ponašanjem pasa. Zašto? Zato što prvo, 90% vlasnika izabere psa na osnovu izgleda. Znači, jako je mali broj vlasnika koji će psa da bira na osnovu svog temperamenta pa da ga prilagodi sebi. To je ili njegovog karaktera. Ili njegovog karaktera. Karaktera znači, psa. To je apsolutno, to je neko moje iskustvo, da je veliki broj ljudi se opredelilo zato što je hteo da ima, ne znam, malog belog psa ili je hteo da ima velikog strašnog psa. Jednostavno se tako, vode se tom nekom logikom. Po meni je to potpuno pogrešno iz prostog razloga što možete vrlo lako da dođete u jako neprijatne situacije. Kako, ajde sad da se vratimo na tu temu, jako retko će pas da krene na sopstvenog vlasnika. Znači, to su baš izolovani slučajevi i baš u ekstremnim nekim situacijama se desi. Ali može li, izvinjam se, samo jedna digresija, može li se dogoditi ukoliko je vlasnik agresivan prema psu, da se pas okrene i da ga napadne? Ja trenutno sad pričam o tome kad se vi prema vašem psu obhodite najnormalnije, jasne, što bi se rekli. Kada je u pitanju neki odnos između vlasnika i pasa, on se zapravo uspostavlja već prvog dana kad pas dođe kući. I sad on može da bude prijateljski, može da bude dominantno submisivan u zavisnosti od toga kako se postavimo, ali dominantno submisivan može da bude i u odnosu vlasnik pas i pas vlasnik. Znači, to je velika razlika. Nije uvek vlasnik taj koji je glavni. Vrlo često se desi da i psi budu glavni. Ne u smislu agresivnosti, da sad odmah to stavimo po pitanju volje i karaktera. Po pitanju volje i karaktera. Znači, odmah to da preciziramo. Znači, vrlo je bitno nametnuti svoj karakter psu. Je li to mnogo da bitno? To je apsolutno bitno iz prostog razloga. Dobro. Zato što se ne trebamo upopuštati. Dođe do situacije, pa, ali sad pazite, dosta nas ne zna ni sa decom svojom sopstvenom kako da izađe na kraj, kako ćete sa psom. Jednostavno, tu postoji nešto, a to je određeni stepen empatije i simpatije prema samom psu i onda kao, ajde, pusti ga sad, pusti ga sledeći put. Jednostavno, ne može svako da ima određeni stepen autoriteta koji bi trebao da ima. E tu jednostavno na scenu stupaju behavioristi i dreseri koji su tu da vas zapravo upute šta i kako u takvim situacijama. Ovo što me pitate je kinološka kultura, to je sad, ja iskreno prvi put čujem za taj termin, ali shvatio sam šta ste hteli da pitate. Ovako, jako veliki broj ljudi brine o svojim ljubimcima i što je za svaku pohvalu, to se najbolje vidi po tome što je sve veći broj vakcinisanih pasa. Vi ste do pre, recimo, 10 godina su se psi, jednostavno vlasnici su imali to neko mišljenje, vakciniše se samo kao štene i više ne. Sve je veća potražnja za vakcinama i na globalnom nivou. Nije to samo kod nas. Znači, to je svuda došlo do ukupnog povećanja broja pasa. Svi ti psi moraju da imaju neki dom, jer govori se o psima na osnovu utrošaka vakcina, recimo. Jer tu je najlakše da vi pratite koliko zapravo progresivno dolazi do povećanja same populacije. Čim vlasnik vodi psa na vakcinaciju i trudi se da vodi računa o prevenciji nekih bolesti, a ne samo da ga vodi kad je bolestan, mislim da se svest kod vlasnika prilično povećala u zadnjih par godina, što je jako dobro.